А, что близнеци трябва да знаю? Тока први дан на јуни, први 10 дана на јуни. Близнеци, првих 10 дана јула. Што треба да знаю? Кои су пороки духовних водича? Ili imamo kontakt s bikom, pa tu postoje neke, pardon, sa ovnom, pa sa bikom, da. Ili tu postoje neke ove ljubomorne pričice, ili imamo na neki način slepo držanje za nešto što znamo da treba da se pusti. Kao da donosimo neki, ne baš mudar sud u vezi sa osobom s kojom smo već neko vreme u bliskijem odnosu. Drug, prijatelj, ljubavnik, partner, nemam pojma. Zašto to radimo? Pa zato što rekla bih da želimo da se pridružimo. Da se pridružimo hijerofantu. Ili želimo da naučimo nešto novo, ili želimo da iskusimo nešto duboko. Neko, recimo, kaže, hoću u manastir, hoću u ašram, neko pomišlja u ovom periodu na to. Neko kaže, hoću da pripadam korporaciju koju se zna red i disciplina. A neko kaže, hoću da se ženim u ovom periodu. Ali šta tu postoji? Znači, hoćemo jednu vrstu obaveze, posvećivanja i svojevoljno to želimo. Međutim, s obzirom na to da mi nemamo ovde mnogo šta da ulažemo, s obzirom na to nemamo dovoljno ni informacija, donosimo pogrešan sud iz pogrešnog stava. Četvorka, naopako, govori o tome da ovde nemamo pravednu razmenu ili nam, na primjer, kaže da ne računaš dobro, da treba biti oprezan, te ovde je jedan partner, recimo, ljubomoran ili da postoji nekakva pohlepa i neslaganje. Znači, mi prvo moramo, a sami vidimo, evo i sami iščekujemo da će da bude nešto, nešto nezgodno. Petica mačeva govori, prepirci, laži, svađi, izdeji, otimačini, o tome da ćemo ovde na neki način možda nešto i da izgubimo. Kako se to ne bi desilo, mi ostajemo zatečeni i rekla bih da ništa ne činimo. Ajde, da vidimo peticu velike arkane. To nam je izazov. Izazov nam je da nekome ili nečemu pripadnemo potpuno pod nečije učenje, pod nečiju ideju. Neku ideju. Mi to biramo svesno. Mi to biramo svesno da bismo se na neki način izvukli. Pa nešto tu moramo i da lažemo. A otkriće se nešto. Znači, nema ovde, zaklela se zemlje raju da se sve tajne sazne. Mi imamo nešto što je skriveno od nas i od drugih, ali ta želja da nešto naučimo, ili ima veze sa osobom u znaku vage, ili smo ovo mi, naravno, ili je neka mudra vodolija. A ako smo mi, onda ćemo nešto morati da slažemo, da ostavimo možda nedorečeno, što nam ovde sve vreme nije jasno i mi donosimo pogrešnu odluku. Ali ta nas odluka motiviše. Nas ta odluka motiviše.
Neko nam se, na primjer, strašno sviđa, strašno nas pali. A znamo da nije za nas, ali ložite, tržite. Gori, kaže neko. Šta je to? Da vidimo. Druga osoba, ta osoba koja nas tako moćno prži, nije baš ovde izašla u najboljem ruhu. Otvoriti oči. Ovde treba otvoriti oči. Ajde da vidimo što će biti. Moguće da imamo ovde raspravu i da nam ta motivacija splasne, da se odjednom malo ohladimo i da pomislimo da ta osoba koja tako izgledala moćno, odjednom više nije tako moćna, samo što ne kažemo kakva veštica, šta je ovo, kakvi su ovo ljudi. Znači, neko će nas ovde, neće nas razočarati. Uprkos našoj želji da zadržimo nešto što nam istina ne pripada, jer mi sve vreme želimo slobodu i želimo svoj ritam i želimo svoje nešto. Vidimo. U konačnom ishodu dvojka. Zašto? Pa zato što smo u dilemi. Znači, trebalo bi da izabereš put koji nema mnogo trvenja ovde. Tamo gde imaš sukobe na svakom koraku, tamo gde ti se stalno pred nosom zatvaraju vrata, tamo gde i ti ideš džonom, definitivno je površan put. Pravi put je ovaj. Krenuti u nešto. Reč je o nekom učenju, kažem, nekom novom poslu, nekoj novoj korporaciji, tradiciji, nekoj drugoj, verovatno. Tu bi trebalo ići onako kako ide kralj Novčića. On je tih, on dobro planira, ume naravno sa novcem od jednog dinara da napravi tri. Štedljiv je koliko treba. Ali isto tako kad treba, ume da bude i romantičan, nije možda mnogo zanimljiv, pomalo je dosadan, ali donosi stabilnost. Znači, ako želimo stabilnost, moramo da pustimo nešto što... Ne znam da li ćemo pustiti u ovom periodu. Nešto posle toga, ali neka odluka se mora doneti i nešto se, neću da kaže žrtvoti, nego zarad nečeg većeg moramo da pustimo to što je trenutno malo. Sve je dobro, kaže, što god da uradiš, sve je dobro. Učiš, napreduješ, ali imamo dualitet, znači, should I stay, should I go? To je pitanje. Ruling, moraš da vladaš ovom situacijom, ti treba da budeš gospodar ove situacije. Naravno, prva čakra poveži se sa osjećajem ja jesam. Evo mene. Šta je važno? Važno je da budeš odlučna. Budemo odlučni kada budemo tačno znali. Mi ne možemo da imamo odlučnost, determinaciju, dok god se borimo sa ovim dualitetom. Should I stay? Should I go? Potrebna je odlučnost. Šta je afirmacija? Afirmacija je...
ja sam nezaustavljivo biće ljubavi i odlučnosti.